Сворачиваемся назад. Дальше смотрим на эту деревойку, посмотрим, где прикинемо. Может, все было упрошено. Ой, не, фуй то, фуй! Айде, айде, дожди вам, айде. Браво, браво. Айде, айде. Это не смешно ланца. То есть повод. Заебано. Nije mi sigurno pa ne mogu se povodca kolelu puštati kad je voda. Gdje si mi ka lelkano? I tako da se vratim na zjelete. Operacija, ko što sam rekao, sube prošla. Imao je dva legla. Bio sam ga krstio sa lelom, štenete sam delio, ima ih i dan danas. Spominjao sam u prošlim videima da su jako lepe pse ovaj vrag davali, ali više ovaj vrag ga nećemo parti, kastrirao sam ga, pošto nema rodovnik, pa da nemam ovaj problem kad njih dve traže. Pošto su mi pušteni svi, pa onda moram da odvajam, vežem, odvajam, zezam se. Ođi Lelka, dođi, Lelo. Tako da smo taj problem rešili i ujedno otklonili što je najbitnije, tumor. Tako da što se njega tiče, ko što sam rekao, snimit ću ga kada budem voda, unesem još puštenje. To mu je dovoljno, ne smije da se voda još dok tjestici rane ne zacele. Ne smo se otoci. Dobro. Št, stebac. Se tuku, a? To mi je da. Učijak. Ajmo Lelka. Bravo. Bravo. Inače ove godine bar tako imam u planu da će imati prvo leglo. Tamo što se kaže po jusu. Imaće dve godine, moće da se vade rodovnici. E, ljudi moji, to bi bilo to. Ajmo, ajmo. Iz Prigravice, veliki pozdrav za sve dugo se. Živi i zdravi bili 100 godina. Pozdrav.